Tiče današnje podjele budžeta Janjuševe, mogu da kažem da mi se dopao taj deo kada je rekao da će da se razlikuju u smislu toga na koji način će deliti budžet i da ne mora uvek na najbrutalniji način da iskaže svoje mišljenje, što smatram da je okej, ali također smatram da tu postoji pozadina te priče, da je Janjuš ovde evidentno iz nekog pređašnjeg iskustva gde je već učestvovao u ostalim sezonama, negde je hteo da ovaj put sebe poštedi. Neki moj zaključak, situacija koja je akumulirala, onda kada su bile, mislim, u pitanju pitanje novinara, samo neću na svoje misli od njih nikako. Kada je Mariji Kulić izrekao te stvari, poznajući Janjuša, koji apsolutno može i na taj neki sarkastičan način da ti kaže neke stvari, on se trudi da tom nekom ironijom i sarkazom, ili kako god nekom zdravom šalom, postavi ljude na svoje mesto, da upravo ne bi došlo do te neke situacije gdje bi on morao da bude brutalan. Tako da, smatram da iz tog razloga možda malo štedi sebe, jer možda želi ovu sezonu da nekako prođe malo lakše i sam je spomenuo svoju porodicu, da želi negde sebe da sačuva i da izađe sa novcem i da izađe sa živcima odavde. Također smatram da, vezano za situaciju Filipa Cara, Aleksandre i tog dela podele budžeta, da je to skroz okej što je on Zoli i Filipu dao 3000, jer apsolutno da sam ja bila na njegovom mestu, radila bih isto. I sam je spomenuo da je Filip zaradio taj neki određeni novac, da oni imaju para. A malo pre Ivan Marinković spomenuo Aleksandru i možda na neki način pokušao da baci neku varnicu da bi negdje Janjuš njemu odgovorio zašto je on dao 3000 i da li u početku imao te neke afinitete prema Aleksandri. Čak i da jeste, on je sa Filipom Carom drug. Ja ne znam zašto ti imaš potrebu da upadaš meni u reč, ali očigledno izazivam reakciju u tebi. Pustite devojku da priča, ljudi, šta ste dekoncentrisani? Ja te slušam pažljivo, Tamara. Hvala, Ivana. On je tu pokazao poštovanje prvenstveno prema svom drugu Filipu, čak i da to misli. Ako se on druži sa Filipom, on će njegovu devojku poštovati. Iako je to možda čak koja je ironija, također njegova bivša devojka. To je neko moje mišljenje. Što se tiče također ovog dela sa vezano za Anu, pa eto, recimo, isto tu negde mogu da kažem da postoji ta neka dvoličnost za drugara i ta neka, evo, recimo, meni sad upada Marinković u reč, a ne znam da li bi tako upao Janjušu. To je ta hijerarhija. Vi, primer. Svima on upada u reč, ako ćemo realno. Problem je što oni jedni drugima... Upada upao Janjušu i svima. Problem je što oni jedni drugima ne upadaju u reč. To je problem. Pa puštam nakazu, tako je, moralnu nakazu. Kada su u pitanju neki reality igrači koji su duže ovdje, koji možda imaju neki veći kredibilitet, Ivan se tu možda manje libi jer zna da će možda dobiti taj neki feedback od strane njih gdje će oni njega možda malo brutalnije zgaziti. Tako da to vrlo, da kažem, pametno radi. Ali mislim da nije bilo okej onda kada je bila igra istine. Kada se potegla ta tema, da li je, da kažem, Ana, eto, to je sad možda malo teža reč, folirant. Ako sam tu uvredila, ti se ovom prilikom izvinjavam, ali sam argumentovala svoje mišljenje. Eto, danas se to dogodilo da je Janjuš možda izdao neke slične stvari, gde nisu svi skočili, tako da smatram da... Da, Tamara, ali znaš o čemu je fora? Ja sam to pomno pratila, izvini, moram da upadim. Ti si neko ko nije iznosio mišljenje skoro ni o čemu i onda si u tom momentu je bilo čudno što ti tako oštro pričaš o Ani, ima drugo kad to uradi Filip Car koji sve žive komentariše i nikome se ne povlači verbalno, naravno. Mića i sada da ne nabrajam, tako dalje. Da, od tebe se nekako je delovalo kao da se uvatila za voz koji je krenuo da ruši sve pred sobom, a to je taj voz kako su za drugari to veče da se svađali mahom sa Anom. Ja ti objasnim vrlo prosto. Nekako je bilo od tebe očigledno koja nisi zamerila, sad čekaj, molim te, koja nisi zamerila Keriću što neće da te prizna kao devojku, tebi je to bilo okej. A ustala si da nju napadeš da je folirant, šokirala si. O čemu se radi? Ja sam i kada sam bila ja u pitanju uvek negde se trudila da... Dobila na pompeznosti kao što je dobila Zvezdanova, pa je stao pa rekao, ujebota sam se zajebao, pa otišao da muva slađu, pa bio sa slađom, pa nije znao šta će, počeo kod Tamari. Ja sam mu rekao, ja mu nisam čeo da se spasavio. Sad došao čovjek, promenio redak, lego pored Sofije, kao šeta sa Sofijom. Znači, čao da se spasavio.
ova sad videla, ne zna gde će, ona sad kao brani sljedeća, znaš. Tri mozga, ali mislim da ona da brani stvari. A ti si došao da glumiš oca ovde i da ne Ivana, jako glupa, sad treba da komentarišem njegovo učešće. Što nisi, smeš? Pa ne, nego jako glupa šta se on iznosi. Moje mišljenje nema težinu, a zato što sam... Pa to on kaže, to niko drugi nije rekao. Onda njegovo mišljenje nema težinu. Da, mi smo zaboravili, bravo, Dragiću. Provociraš. Čovjek, jebo, ti izgubljen u svemiru. Mi sve dobro, ti si izgubljen, čovječe, ti ideš po defoltu, šetaš na svemiru. Čekaj, ti si jednom nema da priča. Se pereš, onda je kao loš otac, jel? Ti si došao da snimaš. Ne, ne, sad ćeš ti, nego samo da oni završi. Šta ti komentari? Ovo razlog. Okej. Dobro. Onda sam pogodio temu. Sačekaj, Neco, sačekaj. Izvoli, sačekaj, Mićo. Izvoli, Tamara, nastavi. Mog mišljenja, ja ću biti iskrena. Hoću da kažem samo da je to bilo šokantno, jer niko nije to očekivao. Teme su ozbiljne ovde od starta. Nikada nisi tako otvoreno rekla za nekog. Ti si folirant. A imala sam uvek neko mišljenje. Sad ću ti reći zašto je to tako. Zato što sam ja do pre dva meseca bila u vezi. I svi i sami znamo da ukoliko si u vezi, da će nekako ljudi gledati da se za svaku sitnicu uhvate i da ti to negde prebacuju. Ja sam ovde sama već dva meseca. Ali ti za dva meseca nikom nisi rekla da je folirant koji ispo folirant prema tebi, a rekla si njoj koja konkretno prema tebi nije. Mislim da sam uvek rekla što tiče i u odnosima recimo sa svojim prijateljima, da sam ustala i rekla uvek svoje mišljenje i apsolutno ću uvek i reći. Tako da ne vidim, mislim, ja to bar tako nisam doživjela. Da sam bila po prvi put ili iskrena ili da kažem brutalna. Eto, ja sam najiskrenija, samo rekla svoje mišljenje, uvek ću ga reći. E sad, to se možda nije očekivalo, ja kažem upravo iz razloga što sam ja pre dva i po mjeseca bila u vezi, nisam želala, obzirom da znam šta se ovde radi, da ja ulazim u neke konflikte zbog te neke svoje tadašnje veze. Što ne znači da ja nisam imala mišljenje u tom trenutku i svaki put kada budem imala prilike, ja ću da je delovalo kao da gaziš magare dok je u blatu, ajde i ja da provučem, da budem oštra i ja jednom. Mnogo puta se meni dogodilo ovde, najiskrenije, nikome nije štedeo. Da se priča da se ne osjeti kao napad, ovde često... Meni stvarno nije bila namera da napadnem, samo sam izdala svoje mišljenje. Ovde imaju često izgleda kao napad ili kao da je neko nekome kriv. Ne, Matora, drugo je ti da kažeš koja ovde uvek svakog osudiš i kažeš mišljenje i da ustaneš i tada si ti rekla to bi bilo normalno. Od Tamara je bilo, ju šta je ovo, razumeš? Ja te razumem, ali na šta je fora isto? Zato što nemaju, ispada kao niko nema lično i onda kroz komentar vidiš da apsolutno svako ima nešto lično. Da. Razumeš? Onda bolje da kažemo jednim drugim ono što je Filip malo pre pričao, kako se menja situacija, pa sad misliš jedno pa drugo, pa šta sad pogrešiš i nisi menja. Kada mnogo kasno iznosiš stav, ispadne kao da je to iz neke druge namere. Tako je. A znaš ko greši? Kaže Miljana da si se šlihtala Ani dok kad je bila nominovana. Da. Znaš ko greši? Svi smo mi posmatrali ovde ko je šta rekao, tako da moje reči su apsolutno moja dela. Ali ti meni veruješ da ja mislim da je Ana tebe više zamerila nego njemu koji je rekao mnogo gore reči. Jer od... Zato što ona od početka priča. Tako je, da. A ona čuti da smo tako. A to što si ti uradila ispore kao hijena neka, došla na kraju što kaže da ugrize. Ali nije tako, Ivana, ja sam i kada su se dešavale one stvari vezano za nju, ja sam ljudski... Sačekajte, ljudi! Ja sam ljudski prišla i iznela svoje mišljenje. Dok je ona tada, taj deo, niko nije zapamtio, Sofija i ja smo stajale tu, ona je rekla, čak i da je Lupa Miljana sve to uradila, opet je bolje od vas dve. To su bile njene reči. Ja te stvari pamtim. Samo što ja kažem, prosto, reći ću onda kada ja mislim da to pravi trenutak. Da, okej. Pričat ćemo i o tome, nije to trenutno tema. Dodaj, molim te kratko da se vratimo na podelu, mnogo mi bežite. A znaš ko greši? Ko? Oni imaju legitimno pravo da pokušaju preko nekih ljudi da se izgrade i formiraju kao reality učesnici i kao neko reality. Upravo greši Ivan Marinković, upravo grešim godinama i ja i ljudi koji daju na važnosti i na značaju puno svađama sa ljudima koji su možda, to je totalno kontradiktorno. Ako sad uzet ću za primjer karikiran Tamaris, ako Ivan kaže da je Tamaris totalno nebitna i nema kredibilitet i da je kontradiktorna... Ne, svi ste bitni čim ste ovde još uvek. Ali vidi, svagdje, gdje god se nalazi čovjek, postoje uvijek neke... Postoje neki leveli, neke etape i neka hijerarhija i nešto i u vojsci kad si pa napraviš neku glupost pa ne dođe onaj glavni general ili poručnik ili kako sad već, ne znam da li baratam ispravnim terminima, nego dođe onaj koji je tad u vodu glavni ili negdje.
Tako da mi smo ti koji dajemo za pravo, ako damo nekome da se s nekim svađamo, a smatramo ili nas pogodi mišljenje ljudi koje ne smatramo validnim ili da imaju, da se izgradi. Ja mislim da se Ivan formirao, možda nije u životu je radio neke greške, ali kao reality učesnik je formiran, ima svoje ime i prezime u realityu, izgrađen je kao reality učesnik. I kao igrač. Na početku realitija napali Aleksandru Nikolić. Ja prvi radim te greške, Milana. Samo je to iz razloga da izađe klip. Taj i taj je napao Aleksandru Nikolić. Svi govorite o sebi isključivo i gledalci su ti koji su. Idemo na kratak blok reklama i vraćamo. Meni je drago, dragi što ja ću s tobom svađu. Ja